Pa kao što bi rekla Milka Canić, dobro veče. Svi znamo da se o generaciji mladih, odnosno generaciji Z, govori kao da smo mi jako nezainteresovani, apolitični, da mi je svejedno što se dešava oko nas, a onda mi mladi govorimo isto tako vrijeme, a nas niko ništa nije pitao i nas isključujete iz svih mogućih razgovora. I zato smo danas tu, da se baš mnogo toga pitamo, a na neko pitanje dobimo i odgovore. Kada su me pitali kako će da opišem ovaj događaj, ja sam rekla da je ovo nešto između panela, kviza, talk showa, a zapravo najlakše reći da ovaj događaj prolazi kroz krizu četvrt veka. U međuvremenu, ono, šišala šiške, javila se bivšem dečku i ostalo. Pošto će biti jedan kviz, a nijedan kviz nije potpun bez takmičara, ja bih volila da predstavim naše takmičare večeras. Ema? Slobodno se predstavim. Ćao svima, moje ime je Emilija Milenković. Jel treba ono prva reč, sa počnemo sa mog imena? Imena pa, može, da, idemo, jedan energizer svi. Emilija energična, entuzijastična, emotivna i tako dalje. Inače, kao to, kako voliš da me ti predstavljaš, aktivistkinja, lokalpatriotkinja i feministkinja. Da. Lokalpatriotkinja zato što sam iz Vranja. Studiram Fakultet političkih nauka, do skoro sam radila u ovoj organizaciji koja organizuje ovaj panel. Inače to kao možda sam me sreli na ulici ili po nekoj emisiji na televiziji. To kao glasna sam kad su u pitanju izbori, mladi, studentska pitanja, seksualno nasilje na fakultetima itd. I eto, znam ponešto o izborima, tako da ću možda ja da... Doprinesemo vam razgovor s te strane, da. A znak podznak to nećemo sad jer ćemo to kasnije. Ja ne znam ko je moj podznak, ja nikad to nisam znala, jer kao ni moja majka ne zna kad se ja tačno rodila, razumeš? Ema. Škorpija su. I rođendan mi je 1. novembra, tako da još malo mi rođendan. Hvala, ovo je bila naša igračica večeras broj 1. Crvena takmičarka. Crvena takmičarka, tako je. Nemanja, izvoli. Ćao, ja sam Nemanja. Treba da kažem na slovo koje mi počinje ime na što napisao. Apsolutno ne, ali Ema je očigledno odlučila tako se igramo večeras. Ne znam ništa o ovoj temi, ali došao sam kao da naučim kroz ovaj razgovor i to. Verujem u svoju sreću, tako da kapiram da će biti neka pitanja ko na faksu, ono kad sam prolazio, pa nešto što znam ovako iz iskustva. Sa YouTube-om se bavim ono, preko 10 godina, imam iskustva sa medijima, znam sve ove ljude ovde iz tog posla, tako da kao... Iz tog razloga generalno i kontam da učestvujem na ovom kvizu, jer zbog znanja ono. Ali da, mislim, radio sam u krovnoj organizaciji Mladih Srbije neko vreme, tako sam i upoznao dosta NGO sektora i slično, tako da stvarno ono kao i sa FPN upoznao par ljudi, pričao sa njima pre ovog kviza, dobio neke inside info, nisam to rekao nini, pošto nisam. Ali eto, spreman sam uz znak vaga i eto, spremite se. Ček, niko ne zna podznak. Pa što? A, ok, možda. Ako možemo, jedan aplauzan. Nemanju. I sada predstavimo posljednju igračicu koja zna svoj podznak, Nina. Da, ja sam Nina, ja sam dupla škorpija i uglavnom, sad sam baš rekla Mili, kad me neko pita da se predstavim, ja uglavnom kažem da stvarno ne znam da se predstavim, ne znam, baš najbolje da kažem nešto o sebi, ali uglavnom kažem da sam kreatorka stranice Kritički na Instagramu koja se bavi feminističkim pitanjima i kažem da sam završila medije i ovo sad kažem da sam dupla škorpija i ovo što smo igrali da kažemo nešto sa prvim slovom, meni uvijek prvo padne na pamet neustrašiva, ali ja nisam neustrašiva, ali kao eto reći ću da jesam jer mi je to mi prvo pada na pamet. Hvala. I na kraju moje ime je Mila, ja ću biti vaša vojiteljka večeras. Sad, pošto ovo jeste jedan kviz, mi bi trebali da imamo nekoliko rundi pitanja i svako pitanje ima određen broj bodova. Bodove ću dodeljivati ja, nadam se ćete mi pomoći tome i vi, i apsolutno ništa ne znače, znači to kao možda saberem na kraju, a možda i ne. Vidjet ćemo kako ide. Tako da smo spremni možda za prvu rundu. Može. Prvu rundu sam nazvala, zapravo svi znamo osjećaj kad si ti mlad, pa te odvedu na neku slavu, pa ti sediš sa ostalim drugim mladima, eto kao nešto teruj da pričaš nešto ovo ono, a također znamo da je slava ono, jedino glavno mjesto da se priča o politici. I da čak i ako ne pratiš politiku, tad si ekspert. Realno. Tako zapravo, prva igra jeste da malo probijemo led i dajem vam 10 bodova maksimalno svakom za odgovor. Ali naravno, pošto je ovo slava, a ja jesam domaćica kakva jesam, ja sam spremila neke sitne kolače, ako možemo se poslužimo. Evo, imamo i za publiku, nemojte da se brinete. Ema, izvoli, pa slobodno proslijedi dalje. Slava!
se ljubimo, oćemo. Posle ćemo ko pobedi pa se ljubimo. Žito. Žito, da. Ostavi tu pa slovo i bit će i za publiku, tako da. Nice, da. E pa ovako, zapravo prvo pitanje jeste, kad smo već nekako, bavit ćemo se temom izbora, moje pitanje jeste da li ste do sada glasali, skroz je okej da niste, i da li se možda sećate svog prvog glasanja, koja, kad je to bilo, na primjer, ja znam da sam ja taj štreber, ja sam brojala recke, 2018. moći ću da glasam, ali to je bilo pre mog rođendana, pa sam tek zapravo put glasala 2-3 godine kasnije. Tako da, eto, ko hoće da probije led, može slobodno. Ajde. Jer se ja sećam, ja kad sam napunila 18 godina, ja sam jedva čekala da glasam. Znači, to mi je bilo ispunjavanje građanske dužnosti. Ja sam išla svim u porodici i kao ako neko ne želi da glasa, ja sam govorila kako možete da ne glasate i slično. Ja sam tada imala mnogo više elana i mnogo više nade u stranačku politiku. Vjerojatno sam odmah nakon tih izbora prestala da je pratim, ali tad sam mislila da mogu da promijenim svijet kao što obično to misle djeca. Mislim, djecom, 18 godina sam imala, ali eto dovoljno. Onda sam išla da glasam, mislila sam da će to da uradi nešto baš veliko. I inače, mislim, ne samo u Crnoj Gori ima svuda taj problem, ali postoji taj problem da bilo je nedavno istraživanje baš u Crnoj Gori rađeno, mislim da je Radio Slobodna Evropa objavio, da žene u Crnoj Gori uglavnom glasuju onako kako i muškarci kažu zbog mira u kući, a taj mir u kući se uglavnom vrši eto nad time da žena bude podređena. I onda se ja sjećam kako sam ja bila ponosna što ja glasam i što niko u mojoj porodici nisam rekla za koga ću glasati prije nego što sam glasala i što nisam dopustila da iko utiče na tu moju odluku u tom trenutku. Tako da eto, tako sam bila srećna prvi put prije glasanja. Da. To je bila igračica broj 3. Igrač broj 2. Pa meni je neko kao prvo sećanje vezano za glasanje, zapravo kad nisam ni mogao da glasam. Nekada kad sam imao 11-12 godina, tad je bilo popularno da sve stranke pred same izbore izbace neke pesme. I mi kao klinici u školi smo obožavali te pesme da pevamo i bukvalno sam ono znao sve na pamet i tako dalje. I samo sam kao, ne znam, u odnosu na to koje mi se pesma najviše sviđa, molio moje da glasaju za tu stranku ili tako nešto. Baš sam kao bio u tom smislu aktivan. I onda sad, par godina kasnije, kad sam zapravo mogao da glasam, da je to, mislim, kad sam napunio 18 godina, da je baš i bilo glasanje, ja da sam dočekao, namjerno sam kao držao u tajnosti, nisam teo mojima da kažem za koga ću da glasam i slično, baš sam ono kao bio u fazonu, iako kao majka je bilo u fazonu, slobodno reci, kao možemo pričamo o tome, ne, to je tajna, to niko ne sme zna. I tako je prošlo prvo glasanje, ali sam kasnije skontao da mi je skroz cool da pričam o tome za koga hoću da glasam, da čujem i njihove mišljenje, da podelim svoje mišljenje sa drugima, a i možda to neko drugo glasanje već sam htio i da podelim na društvenim mrežama, ne za koga glasam, nego da je bitno glasati. Onda se tad sećam baš ono kao za razne stvari na društvenim mrežama, kad sam delio sam dobio podršku, kada sam delio da ljudi izađu da glasaju, jedna od najvećih podrške koju sam ikada dobio na društvenim mrežama, baš su svi bili u fazonu kao super, šerovali i oni kasnije počeli da šeruju, da se glasaju itd. Tako da sviđa mi se taj trend, ono, da se generalno priča o tome kako je bitno glasati. Odlično, hvala. I, slobodno. Pa, ja ne glasam, fuj. Mene su moji roditelji bukvalno vodili na biračko mesto kad sam ja bila mala, verovatno su sve. I sećam se da su kao ljudi u odboru su mi ono, špricali sprej da me ono, zanimaju dok moji roditelji glasaju. I meni je to toliko bilo interesantno da sam jedno čekala da kao ono mi prođe svetlo na prstima i da ja tamo nešto zaokružujem, iako kao tad nisam znala ni da čitam, bukvalno kao nema veze. I zapravo moji prvi izbori su bili kad sam ja radila u Crti. Tako da to nije bilo samo da ja glasam, nego ja to učestvujem u full posmatračkoj misiji. I pošto kao ceo dan si u Crti kad su izbori, imali smo tu pauzu gde sam ja bukvalno otrčala da glasam i onda sam tamo sva kao bila, sad ću ja da vidim da se dešavaju neke nepravilnosti na veze što ja ne posmatram ovo biračko mesto, sad ću ja da otkrijem nešto epohalno i da ne znam zatvorim ovo biračko mesto ili šta god. Mada moje biračko mesto na Voždovcu tada je bilo odlično, sve je bilo ispravno. I onda se sećam, to mi je kao, mislim, zapravo moje prvo iskustvo je više prošlo u tome da jedva čekam celu tu posmatračku misiju nego da kao glasam. To je meni bila dužnost, to sve lepo, ono kao idem, sredim se, skockam se, lepo to zaokružim i sve to. Međutim, kad se vratila u Crti, sećam se da kao već je bilo 12, nije toliko bilo dinamično, međutim, u tipa 1 ujutru, stiže obaveštenje da je neka posmatračica na Voždovcu odustala. I kao to, neće više posmatra, spavaju se, hoće do kuće, nemam pojma. I ja sam uopšte, to je to. Ja idem na biračko mesto u 1 ujutru da prebrojimo glasove.
I bukvalno se ja za putem srteta bila u Francuskoj na Voždovcu i do 3-4 ujutru, to ja sam imao biračko mesto, sva ono, imam držanje ozbiljna, gledam ih onako kao bukvalno najparanoičnija osoba ikad. I prebroje se ti glasovi, ja slikam, pošaljem crti, kažem ok, sad mogu da idem mirno da spavam. I bukvalno sam otišla kući i nisam mogla da spavam od kao, ne znam, uzbuđenja, brate, kao radili smo od 4 ujutru tad i ja po tome pamtim kao to, taj moj ceo birački dan prvi. Tako da iskreno meni je to bilo super i kasni izbori su isto bili dok sam to kao radila u crti i to je sve bilo kao u vezi posmatračke misije. I onda sam naravno ubeđivala uvek studente da to promene boravište, preglasanje, imali smo celu tu kampanju. Tako da, eto, nemam pojma. Meni je to mnogo šire nego to kao sad idem na biračko mesto i glasam. Da, mislim, kući, da, vrlo sam ja specifično slučaj, ali eto, to je neko moje pamćenje. Hvala. I podpitanje jedno jeste, ok, mi smo imali izbore sada ove godine, imali smo u decembru prethodne godine. Kako se informišete o izborima i možda, ako možete dati kontekst, kako se informišete generalno? I moje mi je pitanje za mlade, da li gledate televizor uopšte? Nina? Može. Pa ja nemam sad televizor ovdje u stanu. I posljednje lokalne izbore koji su bili sad u Podgorici nisam išla da glasam. Prije toga ja sam glasala sve redovno. Kad se informišemo o izbori, na primjer, meni se to stvarno mijenjalo. Tipa to, kad sam prvi put glasala, tad sam bila baš u tome i baš sam istraživala i cijelo društvo jedno zajedno istraživalo, dijelili smo informacije, bukvalno smo baš učili jedni od drugih i skroz smo bili u tome. Već kasnije se to dosta smanjilo i nisam toliko istraživala, više sam znala otprilike šta sigurno neću i onda sam po tome šta sigurno neću išla dalje. Ja se uglavnom informišem na društvenim mrežama, TV ne koristim i uglavnom tako ljudi kojima vjerujem i koji mislim da imamo neke slične stavove i vrijednosti, pod njih mogu nešto da čujem tako kad me baš zanima, a inače ovako sada nešto baš kao pomno pratim, ne. Hvala. Hoćemo možda da prisjetimo, ajmo sa Emom. Pa uglavnom pratim sve. I mislim ono što nas uče na Fakultetu političkih nauka je da moramo pratimo sve, apsolutno sve izvore, nije da li njima vjerujemo ili ne, nego ono, pratimo sve, upoređujemo. Kad je izborna kampanja, onda je to baš ono dinamično, svuda su različite informacije, ali najviše su to realno portali, društvene mreže, gledam televiziju, pratim i to, jutarnje programe, apsolutno. To je pa tek ono, jedan veliki dijapazon tema o kojima se priča u jutarnjim programima, tako da bukvalno volim sve da pratim. Ali realno je najlakše, ja mislim da mladi najviše i prate društvene mreže, i realno mogu da se nađu i neke korisne i koliko toliko istinite informacije na društvenim mrežama ako znaš koga da pratiš i šta da pratiš. Hvala. Pa što se mene tiče, kao mali to što sam pričao za pesme i to sam sve čuo džinglove na televiziji. Ali bi te nešto dopilaš? Ne. Mislim, ne sjećam se, ali kao tako s vremenom vremenu uđem na YouTube i poslušam te stare pesme i setim se teksta, ali sad se ne sjećam. Udari emocije onako malo. Ne. Ma da. Ta su se... da. A sada, mislim, TV imam, ali kao ne pratim te stvari na TV, eventualno neki sport ili tako nešto. O izborima i se informišem preko društvenih mreža, od ljudi iz okruženja kojima verujem, a i što se tiče te teme imam kao ljude s kojima bi se posavjetovao ako me nešto interesuje. I to je to ono, kao čujem šta se dešava, vidim šta se dešava, pa razvijem neko svoje mišljenje. Hvala. Rekli smo da dodelimo 10 poena za ovu igru. Mislim da smo fino probili led. Svi po 10 poena, može? Može. E, dobro. E, sad ovako. 10. Piše 10 puta 3, molim te. Transparentno sve, molim vas. Neće biti. Neće biti. Evo ovako. Vreme za rundu 2. Nazvali smo je zanimljiva geografija, jer se izbori dešavaju samo u Srbiji, nećete verovati, već svuda u svetu. Tako sam spremila 3 puta pitanja, ono A, B, C, D. Tako da vidimo kako ćete se snaći. Prvo pitanje jeste, koji je najneobičniji objekat koji je korišćen kao biračko mesto u svetu? Pod A, restoran brze hrane. Pod B, peron na železničkoj stanici. Pod C, vodeni tobogan. I pod D, kuglana. Dobit ćeš poen za šlihtanje, za Ninu. Znam što radim. Kuglana bi bila super. Kao glasaš i onda
kao... A meni... A, vodni tobogan? Da, tobogan, to se pretvodi. A kako ćeš da, mislim, papir na koji glasaš? Pa, glasaš i ovaj. Tobogan pobaciš kako ti. Ovako, držaj ti tu, samo to je najbitnije. A čekaj, što smo preskočili, restoran brze hrane i peron. A to zvuči realistično, restoran, dobro, brze hrane. A peron je kao, na ot, mislim, na otvorenom ili na zatvorenom? Jer kao biračko mjesto na otvorenom... Peron mora biti, kako da kažem, otvoren. Mora duđe. Mora duđe. Pa da, da. Peron zvuči estetično više, kao cool. Pa najbolji restoran brze hrane, glasaš i dobiješ ono Vučića. Da. Pecu na prase. Da, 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 onako glasaš i kao tamo ti stigne od narudžbina, znaš, ono tamo prođe fa ono pomfrit i burger, da. Hoćemo da probamo. Ajde. Ne morate svi isti odgovor, samo da kažem. Da, šta je bilo D? Dakle, kuglana. Restoran brze hrane pod A, pod B peron, pod C vodeni tobogan i pod D kuglana. Ajde, ja ću reći B. B? Zašto B? Zašto da ne? Pa zvuči realistično, mislim, sve zvuči realistično na kraju dana, ali... Ja ću kažem kuglana, jer je estetično. Ja ću isto kažem da je kuglana, to je bio moj prvi guess. Tad odgovor je kuglana. U pitanju su bili izbor iz 2020. godine u Sjedinjenim Američkim Državama, gdje je 750 ljudi glasalo tamo. Sad, da, bio sam. Bio si, aha, pa da. Glasao. Posmatrao. I sad, moje dodatno pitanje jeste, dok sam doživala... Ja, dobijem poene za ovo sad. Pa vi dobijete po 5 poena. Okay. Moram još svako da to odgovor dobiti. Ti si dobila jedan za lepu ideju. Hvala. I sad ako, moje pitanje, ako dok sam istraživala šta i kako, da vas pitam što mislite, ovo je za dodatno pitanje. Da li astronauti koji su u svemiru trenutno mogu da glasaju? Kako dobro pitanje. Prezanimljivo. Baš slatko. Pa, ne pluje mi odgovor. Nemanja, prošli smo kroz to. To nije odgovor. Ovo je minus pojeni sam. Da. Ja se za to... Nemanja uvozno. Bukvalno... Četiri. Ne, ja mislim 14. Mogu da glasaju. Ali ja kako? Da šalju PDF. To sam samo istražila kao fun fact koji sam prosto morala podariti. Prosto neko mora da tvuje ovo. Joj, ti to smatraš izbore u svemiru. Kako bi to bilo dobro? Kako se oni informiš? Kao gledaju. Kako oni glasaju? Da gleda od ozgo, nešto prati ono, CNN. Da. Dobro, drugo pitanje jeste. Koja zemlja je prva u svijetu uvela elektronsko glasanje? Pod A Estonija, pod B Japan, pod C Sjedine Američke Države i pod D Švajcarska. Japan. Japan. Ema. Ja ću kažem Amerika. Amerika. Možete da ono, zašto? Da, baš ja Japan, razumem. Pa, zato što su napredni. Inače bih rekla Švajcarska, ali pošto su, mada zapravo to nije povezano. Da, žene su posljedne, to sam ja mislila, zato nisam. Ali ono kao žene su prve, pa onda mogu i online. Ne, žene su posljedne, žene su jako kasno tu dobile, mislim, izborile se za pravo glasa. Inače bih rekla Švajcarska, ali pošto to znam, mada nije povezano, u mojoj glavi nekako jeste, reći ću Japan, jer Japan kao napredan i kao sve digitalizovano. Da, isto, što je napredna država i to, pa kao kapiram da su probili led. Da. Dobro. Ema? Pa meni je ovo bilo iskreno kao oni su rekli Japan, neću kažem Švajcarska, Estonija mi ne zvuči logično, ili kao Amerika. Dobro. Publika? Estonija. Publika zna bolje od vas, pravo da vam kažem. 5 poena za publiku. Ali kako ja da njima kad nas slušaju i kao... Oni googlali sa strane, da. Jel imamo pomoć publike sljedeći put? Da, ajde, pomoć publike. Može, onda. Okay, pomoć publike. Može. Pa, može. Da, svakog pojedinačno imamo te... Ako su pogrešili, ja pitam publiku. Može. Zapravo, Estonija je 2005. uvela glasanje online. I moje pitanje je kao, što mislite, da li bi možda više ljudi generalno i mladih u Srbiji glasalo da je to moguće ono, iz udobnosti kreveta? Da, pa, definitivno, da. Da, mladih, to ima smisla. Mladih da, ali starih ne. A, da. Pa, dobro, stari, ono, ujutru maštica i ono... To da, to da. Ali mislim da bi bilo više nepravilnosti. Ja ne znam kako bi se to posmatralo. Baš je to kao... Odemo od kuće do kuće. I kao ti glasuš u 12.01 ako pogledam u telefon. Okej, okay. Treće pitanje za i publiku i utvesnike. Za publiku. Šta mislite? Koja država ima najveći broj ljudi koji glasaju? Brazil, Indija, Kina ili Sjedinjene Američke Države? Indija. Tako, Emma je previše sigurno rekla Indija. Neko je googlao umeđu vremenu. Tako, gdje je bubica? Znači, znaš. Ja bi sam publika saznala. Pa nećemo odmah... Ali to je kao procentualno, jel? Kao procentualno. Ne, neko je najveći broj glasača koji imaju. Ukupno.
Ne znam, možda Sjedinjene Američke Države, nemam. Kina. Publika? Bravo, Ema! Bravo, publika! Jeste, Indija. Možete pogledati koliko otprilike ono ima, lupite broj. Imam tačan, ali... Ne, puno miliona. Ja puno miliona. Tačan odgovor. Hvala. Tehnički nije ni pogrešan. 946 miliona. You're right there. Tu si bio, da. Ovaj, i milion biračkih mjesta. Wow. Da, kod njih izbori traju nekoliko mjeseci. Ja sam pomislila kao članica CRTE i posmatračke misije i pomislila koliko je to posmatrača, da, treba to organizovati. Tako da, ljudi, ovo je bila prva runda, druga runda, ups. Ovaj, možemo jedan aplauz za publiku. Da, po mojoj slobodnoj procjeni, ja mislim da Ema vodi po bodovima. Nemoguće. Koga briga. Mila, nismo čuli šta si ti u horoskopu. Aha, ja sam bik. I sada ja mislim da sam lav u podznaku, ali mi nekad kaže da sam devica u podznaku. Tako da ne znam, ali moj glavni astrolog nije tu večeras, tako da kad bude ona sljedeći put bila, ja ću da se konsultujemo i sa njom, da on mislim prosto i vama da kaže šta ste vi u podznaku. Da, realno. Ali hvala, nije ti ovo kupila dodatne bodove. Ja već volim, šta vam brinu. Evo, ako vreme je za sljedeću igru, ja sam, razvali smo je licitacije, ću da vam ako dodelim ove bele table, svako bi trebalo da ima jedan marker. Evo, ako možeš, hvala. Ideja ove igre jeste za pogodite tačan broj na određena pitanja i, na primjer, nek bude 5 poena po svakom odgovoru, sad sam to upravo izmislila. Neka bude što mislite, od ukupnog, znači ako je maksimum 100% ljudi koji postoji u Srbiji da glasaju, koliko je toga posto mladih koji mogu da glasaju? Aj ponovi, ja mislim. Znači, od ukupnog broja ljudi koji glasaju, znači kao u procentima govorimo, što mislite koliko je od toga mladih? Znači da imaju manje od 30 godina. Znači procente pišemo. Procente. Okay. Manje od 30. Manje od 30, znači mladi. Mladi, ja ću sad govorim neke brojeve samo da vas bunim, ali tipa 59, 68. Procenat koji god da mislimo. Da, što vi god da mislite, da. Ema zna. Vjerojatno zna tačno, ono, zarez. A ne, to sam ja isto htjela. Optimistično. Hoćemo da... Ajde u isto vrijeme da okrenete si, može? Ajde. Tri... Čekaj, jel... Dobar, on crta je, nešto. Dobar, a rekla mu je, da, nema prepisivanje. Tri, četiri, sad. Čekaj, ne vidim uopšte, ali... Aha. Publika, šta mislite? 20. Koliko? 12. Šta? Je li to neko iz Komsa rekao? Pa, imam veze. Ja! Dobro, tačan odgovor je 13%. Prema alternativnom izvještaju iz Komsa, 13%. Ne znam, možda rekli... proveriš svoje izvore, Mila. Ne znam da li tako piše. Isi sigurna? Da. Može neko da izgoogla? Ma, vjerujemo ti. A? Ja koliko... 30. 13? Aha! Slagali su me. Ema je bila najbliža, ali i dalje 0 bodova. Ne može ovo, ne verujete mi, dobro. Hvala, drugari. I drugo pitanje iz licitacije jeste, merano milijardama, dakle, mi se trenutno nalazimo u super izbornoj godini, odnosno da u dobroj većini zemalja ljudi glasaju. Znači, kažem, imali smo Srbiju, imat ćemo uskoro američke izbore, imali smo EU izbore i tako dalje. Moje omiljene da sam vidjela su, na primjer, bili i u Madagaskoru ove godine. Primjereno milijardama, šta mislite? Koliko ljudi ima pravo glasa ove godine? Primjereno u milijardama? Ali ima 8 milijarde ljudi. 8 nije. Tik tak, tik tak, tik tak. Ima mnogo. Ajde, ljudi... Oni se baš potrudili, jer čudno znaju. Dobro, jesmo... Ne, da, nije pojenta da nacrtaš sve te ljude. Tiho. Četak, četak, dobro. A ne li je mim, onaj, kad ti oko glave... Ono, da, dobro, Edi, da, da, da. Ajmo možda da, dok Nemanja nacrta, Nina, tvoj odgovor je 5, Ema 4, onda ću, propustim, si ti 3.
Ti... Koliko? 3,7. Varao si. Ali dobro, 3,7 ti tako nabavio. Ok. Pa bravo, ok, ovo stvarno zahtjeva 5 poena, pogotovo ko si to izračunao. Ne, baš ste to dobro izračunao. Čestitam. Dobro ljudi, 5 poena, runda broj 3. Mi smo spremni za rundu broj 4. Ako možete tablet samo da mi vratite, ili možete crtati na njima zapravo. Ma ja bih da crtam. Hoće da crtaš, može. Može. Ovo, naprijed će najmijem da ovo Emi omiljena igra. A više nije licitacija? Dobra. Nije licitacija, crte slobodno. Mogu ja svaki svoj odgovor da napijem? Naravno, može. Okej. Okay. Dakle, svi smo curi argumente zašto neko hoće, odnosno neće da glasa. Ja ću vam dati zapravo da ocenite te argumente. Ali ne bih ja bila Dwayne Zida, mislim, ono, da ne bude malo drugačije. Pa ćemo se igramo igre On je 10, ali... Tako ću svakom postaviti jedno posebno pitanje i krećemo od Eme jer znam da je On je omiljena igra. Dakle, Ema, on je 10, ali ne glasa, jer misli da njegov glas neće ništa promijeniti. 3. 3. Kao, ne mogu mnogo to da krivim, jer kao živimo gdje živimo. Ali, kao mora da postoji, bar trebalo bi da postoji neka svest da kao, naravno da on kao pojedinac neće ništa, kao fizički ne može ništa da promijeni samo on, ali da on doprinosi kao široj masi ljudi koja svakako nešto može da promijeni. Tako da, ja bih rekla da je to 3 zato što razumem, ali kad bih ja malo popričala s njim, bio bi 10. Publika, koliko ocenjujemo ovaj odgovor? Na skali od 1 do 10, jer 1 do 10. 3. Sviđa mi se kako razmišlja. Nina, on je 10, ali ne glasa, jer baš me briga realno. A dobro, to je najgore. 1. To je najgore. Znači, koliko bodova za odgovor? 10. Dobro. Nemanja. Ej. Šta ima? Crt. Crt. Dešava se. Ona je 10, ali? Ili on? Ne glasa jer nemam za koga da glasam. Možda ako sluša ove predizborne... Pesme, dakle, pustiš pesme, da, predizbore, možda mogu shvatiti da ima za koga da glasa. Pa šta znam, rekao bih... neka ta sredina, 5-6, zato što, mislim, nije do njega nje, nego više do kao izbora. I rekao bih da ako bi se potrudila da sazna za koga i tako dalje, da bi ocena mogla da raste, ali ako se ne bi potrudila, ocena bi padala, tako da ovako nek bude na sredini, što sam ovo dobro sreći. Bravo. molim vas. Koliko ćemo poena da dodelimo ovom najkreativnom odgovoru? 10. Hvala. Dobro. I za publiku jedno pitanje. On, ona, oni su 10, ali ne glasaju, jer mrzim je da izađem danas loše vrijeme. Minus. Minus za publiku. Minus za publiku, ne, vaše mišljenje? 10 za publiku. 10 za publiku. A kako biste vi ocijenili? 0, bukvalno 0. Isto. Pa ljudi, hvala. Ok, neki bodove sam dodijelila, a možemo Emi da malo podignemo, stvarno gledati njih dvoje dobiju 10, a Ema 3. Četiri. Zanimljiva prednost je bila. Zanimljiva prednost. Stvarno ne znam ni koja je prednost. Ja znam. Jedan broj 5 ovdje napisan i ništa više. Ovo je kao ko zna zna. Može sve da promeni. Može sve da promeni. Da. E, da, vreme je za igru. Nek bude 30 poena da nam stati na odgovor. Kako bilo? U pitanju su asocijacije. Dakle, imamo dva pojma i treba da shvatite zašto su slična. Dramatično sad. Jugoslavija i Gambija. Izvolite. Slobodno razmišljate naglas. Publika također, ako ima nešto, neki trag ili nešto, ako neko ne izgugla među vremenu. Kako je Jugoslavija? Jugoslavija i Gambija. Gambija postoji samo, znači kao ovo je. Još uvijek jak to hladno, da. Slobodno. Nije lepo saputati društvo. Da.
Možda publika zna. Ali sad su njima pognute glave. Da, ja tražim pomoć publike. Hoćemo pomoć publike? Da. Ima neku predstavu. Mislim, vezano za izbore. Tako samo kao, nije broj... Da. Kao tražimo reč, broj, šta treba da bude. Jel možda, pošto je u Jugoslaviji bilo kao, ili možeš da glasaš za Tita, ili samo ne glasaš za njega, i to je to. Kao bile su dva izbora, kad su oni došli na vlas 45. Jako blizu, moram reći. Gospodin u prvom redu ovde, svaka čast. Idemo još jedan put. Možemo. Dakle, okay, jeste vezano za izbore i za, da kažem, način glasanja. Tito. Tito. Nije. Blizu. Pa ne, eventualno jednostranački izbore. Jednostranački izbore, ali baš način glasanja. Kako? Nije elektronski sigurno. Blizu. Tako je, u Slaviji prvo uvode ako se glasamo. Hoćemo još jedan hint. Da. Ko je rekao da? Ovaj, još jedan hint, hajde neka bude, dakle, nešto vezano za kutije. Bušno dno. Bušno dno. Čorave kutije. Čorave kutije, ajdemo još malo. Imamo ovdje se. Ema. Ovo je Isidora, izvini. Kada se kod nas da tako glasalo, od neke ulice bi bilo valjda za kralja i otadžbinu ili za Tita, ulice koje bi bile valjda za kralja, kada se ubaci u vlasničko, on ne znam šta se ubacivalo, a obrnuto se ne bi čuli, tako bi onda razvajali ljude i znali ko je za koga glasalo. Okej, okay. Kako to vezimo s Gambijom? Evo to ne. Mislim, verovatno nešto slično od toga. Pa, imamo ta... Ja se puno sad nagađam. Ajde, ajde. Na referendumsko glasanje je da je protiv, da li je jedna kutija za, jedna protiv. Ne, ali sviđa mi se kako razmišljaš. Jel kao se znalo za koga ko glasa? Kao bilo javno? Pa verovatno jeste, ali to nije... Nisam da toliko ulazila u zakone i ostalo. Ali spomenuli ste kuglice. I odgovor sam vam upravo rekla. Glasala se u obe zemljama kuglicama na izborima. U Jugoslaviji je to bilo dok je Jugoslavija postojala, a u Gambiji je to bilo od 60. do 2017. godine. Da, i to se radilo zapravo iz razloga što dosta je bilo visok stepen ljudi koji su nepismeni. I onda, na primjer, u Gambiji, baš sam istraživala, su obojne kuglice za svaku od, ne znam koje je malo prispomenuo, svaku od stranaka. I onda, aha, ovo je crvena partija, ubacim crvenu kuglicu ako glasam za njih, a plavu ako hoće za plave. A u Jugoslaviji se tako glasalo na tim prvim izborima. Tako da, drugari... Fun fact. Fun fact. Fun fact. A ne nasjetate koliko želimo poena da vam damo. Kad već niste znali. Da ne bude nula. Ništa. Može, okej, nula. A šta, ovo je bilo 30 poena? Da, bilo je 30 poena. Jeste, bilo teško. Ali zanimljivo. Jeste. Zanimljivo. Ljudi, koliko poena da im dodalimo? Tri. Svakom po tri. Dobro. Pa ovo je bila i posljednja runda također. Bila jeste, nadam se da je bila najteža, što se da vidjeti po njihovim odgovorima. Ja nisam brojala. Ljudi, ko je pobjedio? Nemanja? Publika? Publika, publika. Da. Publika, da. Bravo za publiku! Pa hvala svima koji ste izdvojili svoje vrijeme. Vrijeme sad se odijemo onako, televizijski. Moje ime je Mila Stanković. A ovo je bilo izbori od A do Gen Z. Hvala. Ajmo jedan poseban aplauz za... E, i moje jedno pitanje je čisto ovako, da li neko ima još neki fun fact koji bi teo da postavimo, da li mi znamo? To si ja. Googlejte, ajde sad. Ili ne meni stvarno da otpeva, ne? Da. To je uvijek u svojoj opciji, možda ne pobedi publika nego ti. Bi, ništa. Ništa, ljudi, hvala vam puno. Jel ima još kolača? Ima još kolača. Odlično. Evo vidi koliko ima tu, molim te. Aha, odlično. Ništa, hvala ljudi. Dođite po kolače.